Poštovani gledalci, želim da vam ispričam nešto što je na najlepši mogući način obeležilo moj profesionalni novinarski rad o jednoj čudesnoj gospođi koja se zvala Jelena Genčić. Svi mi znamo da je ona bila prvi trener Novaka Đokovića i ja sam bukvalno nekoliko meseci pokušavao nju da ubedim da ona treba da dođe u Agape, jer ona je gledala tamo i Vladetu i neke filozofe i mislila je da nema ona ni taj kapacitet, niti da je uopšte stručna za te teme koje Agape obrađuje. Međutim, kada sam rekao da želimo da pričamo o njenom životu i o tom susretu sa Novakom Đokovićem, tačno se sećam, proveli smo 3 sata u razgovoru, pripremajući se za taj, dakle, intervju. Od ta 3 sata ja sam sigurno jedno 10 puta zaplakao i to tako duboko i iskreno da su se suze kotrljale niz moje lice kao klikeri. Šta je to mene zapravo toliko uzbudilo? Čak me ona u jednom trenutku pitala, pa Aleksandre, je li to stvarno vi to tako snažno osjećate da na taj način reagujete? Ja sam joj rekao, jeco, ja ne mogu da kontrolišem sebe, ali ovo što mi vi pričate, to je jedino slično najlepšoj mogućoj nekoj bajki da slušam. Naime, o čemu se radi? Evo jedna mala predistorija. Ko je bila Jelena Genčić? Nije ona bila samo teniski trener. Ona je završila istoriju umetnosti. Međutim, kaže, interesovala sam se nekako stalno i za filozofiju. Kažem, šta ja da kupujem tu tako sporadično neke knjige? Idem ja lepo da upišem filozofski fakultet. I tako i bude. Ona završi filozofski fakultet. A zapravo je čitav radni vek provela televiziji Beograd, gde je učestvovala u najdivnijim projektima, ako se sećate, onih TV drama koje su se emitovale ponedeljkom uveče, dakle, sa Ravasijem, sa Savom Mrmkom, a kasnije je imala fantastične autorske, rediteljske serijale o srpskom srednjevekovnom minijaturnom slikarstvu, o Njegošu i tako dalje. Dobijala je nagrade čak i u Americi za svoj rad. O sportu, šta da vam kažem, kada je gospođa Jelena Genčić bila 32 puta prvakinja Jugoslavije u tenisu, ali ona je bila i reprezentativka u rukometu, čak je nastupala na olimpijskim igrama kao golman. Potiče iz fantastične porodice Genčić, koja je jedno vreme bila veoma imućna, pa su im oduzimali imovinu, jedno vreme su bili čak i prokazani. Jelena mi je pričala da je morala da krije svoj reket ispod jakne, jer da su je videli na ulici, ne znam da li udbaši ili policija, da je mogla da pretrpi strašne posledice. Sve dok jednog dana na naslovnoj strani Politike se nije pojavio Josip Broz Tito sa reketom u ruci, kako ga igra, od tog trenutka tenis je nekako postao legalan sport u Jugoslaviji. Elem, naša priča je počela oko toga kako se ona upoznala sa Novakom Đokovićem. Jelena je imala svoj teniski kamp na Kopaoniku i tu je trenirala sa malom decom. Jednog dana videla je nešto neobično, jednog dečaka koji je zakačen ručicama za žicu, koja je bila ograda tog kampa. I prosto trajalo je to neko vreme, zapravo nije ni 5, ni 10, ni 15 minuta, već je ona primetila da taj dečak sve vreme, dakle skoro 2 sata, koliko je trajao trening, bio zakačen za žicu. Kada je ona krenula da skuplja loptice, ona je, budući da voli i decu i prirodu i komunikativna žena, ona je kroz žicu pitala tog dečaka: zdravo dušo. On je rekao: zdravo. Kako se zoveš? Kaže: Novak. Prezivaš? Đoković. Koliko imaš godina? 5,5. Pa šta radiš? Kaže ti tu. Pa kaže: ništa, evo gledam šta vi radite.
Pa jel znaš šta mi radimo? Kaže, kako da ne? Igrate tenis? I Jeca ga pita. Pazite šta ga pita, šta on odgovara. Pa dobro, Dušo, da li bi ti došao ovde kod nas da zajedno treniraš sa nama? A Novak odgovara, pa ja sve vreme čekam da me vi pozovete. Kaže ona, pa dobro, Dušo, ja bi te pozvala, ali ti nemaš opremu. Kaže, imam. Pa jel imaš reket? Kaže, imam. Kupili su mi roditelji, ali nikad nisam igrao. Imaš patike, šorci i to? Pa kaže, sve imam. Jel bi došao ti, kaže, u 2 sata, ponovo mi ovde imamo trening. Kaže, dolazim, tek tada pušta onu žicu i odjuri negde u nekom nepoznatom pravcu. Jeca je otišla na ručak, otišla da se malo odmori, međutim, iz njenog apartmana se tačno su se videli ti tereni gde je ona inače trenirala. I ona je pogledala kroz prozor i videla neverovatnu scenu. Mali Novak Đoković stoji kao vojnik prav ispred ulaza za igralište, koje je bilo zaključano. Pored njega termobag, dakle teniska torba, i ovako jedan, kaže, pas lutalica leži. Ja pogledam na sat, 1:30. Uf, pa idem ja, kaže, kod ovog deteta da ne bude samo. I ja se spustim dole i ja kažem, zdravo, Dušo. Zdravo. Pa kaže, ti si malo poranio. On kaže, nisam uopšte poranio. Kaže, sve mi je bilo nekako neobično kod njega. Otvorim ja igralište, on stavi onu torbu i kaže, počeo on nešto tu da traži, da pretura. I toliko me intrigiralo da sam došla i ovako iza njegovih leđa, bacim pogled u tu torbu i kaže, imam šta da vidim. Torba je bila spremna za ATP turnir. U torbi je bio reket, loptice, kačket, majica, voda, banana, rezervna majica. Ja sam bila, kaže, zgranuta i kažem, Novače, pozdravi tvoju mamu, kako je divno spremila ovu tvoju torbu. A kaže, on se tako ljutnuo i pogledao me, kaže, odozdo onako i kaže, izvinite, molim vas, ja igram tenis, a ne moja mama, ja sam spakovao torbu. Kaže, u tom trenutku nešto je, kaže, bljesnulo u mojoj duši. Već su, kaže, počeli da dolaze i drugi, kaže, ovi klinci i moji treneri. Ali ja sam rekla, pantomimom ovako, da ne čuje niko ni Novak, ovaj je moj. Ajmo, kaže, mi, Dušo, na ovaj drugi teren, ti i ja nešto da uradimo. I uzeli smo mi, kaže, da prebacujemo, ja mu, kažem, udari ovako, udari onako. On je sve to slušao, udarao. Da, sećam se, rekla, kaže, ajde, pošalji jednu lopticu u mene, pošalji, kaže, ovamo u stranu, kaže, posle sledeću. A kaže, ali vi mislite da pošaljem u prazan prostor? Kaže, ja to vidim da on je očigledno slušao i gledao teniske mečeve i zapamtio te fraze komentatora. Prošlo je, kaže, možda jedno 15 minuta našeg treninga i ja sam mu prišla i rekla, Novače, izvini, s kim si ti ovde? Si ti sa roditeljima, sa bakom, dekom, sa tetkom? Kaže, tu sam ja sa roditeljima. Jel bi mogla ja njih da upoznam? Pazite sad, Novak, šta pitanju. Jel me puštate sad sa treninga? Dakle, vi vidite koliko je on to ozbiljno shvatio, koliko je osetio da taj susret sa Jecom nije tako običan. Kaže, puštam te. I vidim, kaže, odjuri ovako u prvu pizzeriju preko puta. I zaista dolaze Dijana i Srđan. Dobar dan, dobar dan. Kaže, da vam se predstavim, ja sam Jelena Genčić. I ovo što ću vam sada reći, rekla sam jedino roditeljima Monike Seleš. Ovaj dečak, ukoliko bude pravilno vođen, programom koji ja imam za njega, on će u svojoj 17. godini biti među prvih 5 tenisera na svetu. I sad se tu meni nametnulo mnogo pitanja. Kako su roditelji reagovali, a kako je i Novak reagovao? Kaže, Novak je držao za ruku svoju majku, ali kad sam ja krenula da objašnjavam zašto to mislim, on je napustio majku i, kaže, ovako sitnim koracima došao do mene
i potpuno se priljubio, kaže, uz moje telo i ovako širokim okicama gledao u svoje roditelje da čuje šta će da kažu, da li će da mu dozvole da igra tenis ili ne. Roditelji ništa nisu rekli. Oni su bili veoma zbunjeni, oni nisu znali koja je bila Jelena Genčić. I tako, nekako su otišli nazad u pizzeriju, ali vidite, kada se desi sinergija i susret dva velika duha, onda se ukrste mnoge stvari koje pomognu da se to nešto realizuje. Naime, sledećeg dana došla je u pizzeriju ekipa Televizije Beograd, baš sportska redakcija, i Srđan njih pita, kaže, ovde neka žena trenira neke klince, hoće da trenira mog Novaka. Pa ko je ta? Pa kaže, ne znam da li beše reče da se zove Jelena Genčić. Kaže, uhvatio se za glavu ovaj novinar i rekao, pa si ti lud čoveče, pa znaš ti ko je ona? Kaže, nemam pojma. Pa ona je odnegovala tri Grand Slam šampiona, Moniku Seleš, Gorana Ivaniševića i Ivu Majoli. Srđan se pokupio, otišao do nje i kaže, Jelena, oprostite, ja moram da vam kažem da ja nisam znao ko ste vi. Ali, ako vi tako kažete, od danas naš Novak je u vašim rukama. Jeca kaže da ga je uzela, odvela ga kad su došli u Beograd, pošto je bila predsednik teniskog kluba Partizan, okupila je sve svoje saradnike, sve svoje trenere, stručnjake. Napravili su kolegijum i pozvala je malog Novaka. Mali Novak je seo, kaže, nogice nisu uspevale da mu dohvate dole pod i Jeca je krenula u priču. Kaže, želim da vam predstavim ovog dečaka, on se zove Novak Đoković. On će biti budući Grand Slam šampion i broj jedan u svetu tenisa. Ja vas molim da mi pomognete da napravimo jedan kvalitetan program, specijalni program za specijalnog dečaka. I kaže, ona je tako egzaltirano to objašnjavala i pričala, dok nije prošlo jedno možda pola sata, dok jedan od njenih kolega nije digao ruku i kaže, Jeco, izvini što te prekidam, samo nešto da ti kažem. O čemu, bre, ti pričaš? Kakav broj jedan, kakav Grand Slam šampion, kakvi bakrači. Dete ima 5,5 godina. Kaže, ljudi, verujte mi, verujte mi, imam osjećaj da će tako biti. Ja vas molim za pomoć. Ko će da mi pomogne? Kaže, samo su jedan po jedan ustajali sa stolice i rekli, Jeco, mani se ćorava posla, dete ima 5,5 godina. Ona je ostala sama, sa Novakom, okrenula se ka njemu i rekla mu, Novače, ti i ja ćemo zajedno raditi. Od 5,5 godina do 12. godine, preko 3000 besplatnih časova je dala Novaku. Pošto je bila i glavni čovek za distribuciju teniske opreme, on je dobijao i rekete, taj čuveni princ. Kasnije imam jednu jako zanimljivu priču i o tom reketu. Loptice i sve ostalo. Sve do te 12. godine, kada je videla da nema šta više da mu ponudi. Onda je okrenula Nikolu Pilića. Nikola je rekao da ne radi sa tako malom decom. Međutim, možda zamislite koliko je Jeca bila ubedljiva, da je nagovorila Nikolu da ipak Novak dođe kod njega u kamp. Već posle prvog treninga Nikola je zvao Jecu i kaže, gde si našla ovo malo čudo? Od tih 5,5 do 12 godina, to je jedna od najdivnijih, najbajkovitijih priča koje ja znam. Dakle, nije ona njega učila samo tenisu. Ona ga je učila najpre da bude kvalitetan čovek, da bude kulturan čovek, da čita poeziju, da sluša klasičnu muziku. Kaže, uđemo mi posle treninga, da li na kopaoniku, da li ovamo u Beogradu, dođe ona kod, dovede ga u kuću svoju
i pusti mu, na primjer, onu uvertiru Čajkovski 812. To je jedna ozbiljna kompozicija gde grme topovi, bubnjevi, trube. Ona ga je molila da zažmuri i da pravi vizualizacije. Kaže, šta osjećaš, šta vidiš? Kad je pustila, kaže, tu kompoziciju, on kaže, jecu, ja sam se sav naježio. Kaže, e, vidiš, Novače, zapamti, kaže, ovu kompoziciju, zapamti ovu melodiju. Na terenu, kada ti slabo ide, kada braniš break lopte ili meč lopte, seti se ove kompozicije, ona će ti dati snagu da pregrmiš, kaže, taj kritični moment i da nastaviš dalje ka pobedi. Ispričala mi je da jednog dana on išao u tu šetnju i da je sve vreme prikupljao neki buket cveća. I ona ga pitala, pa Novače, vidi kako ti je lep buket, za koga je on? Kaže, to je za moju mamu, njoj je danas rođendan. Još jedna važna stvar, osim te kulture koju je usadila i ljubavi prema umetnosti, ona je njemu dala jednu ogromnu, veoma značajnu injekciju koja se zove samopouzdanje. Dakle, ona njemu od prvog susreta govorila da on je poseban dečak. I pitala ga je koji su mu snovi. Šta bi on najviše voleo da bude u životu? On kaže da budem najbolji, da budem broj jedan u tenisu na svetu. Ma kaže, dobro, ili imaš neki poseban san? Kaže, da osvojim Wimbledon. E, kaže, slušaj ovako. Ja sam igrala i Wimbledon, igrala sam i Roland Garros, igrala sam i US Open. Jedino me nisu roditelji pustili na Australian Open da igram, ali to nisam uspela da osvojim, nisam bila dovoljno dobra kao ti. I kaže, mene uopšte to ne brine, niti postavljam pitanje, da li ćeš ti to osvojiti. Ja znam da ćeš ti to osvojiti i znam da ćeš biti najbolji na svetu. Mene drugo nešto brine. Hoćeš li ti znati da se ponašaš kada postaneš broj jedan i Wimbledonski šampion? Pa kaže, kako to misliš, jeco? Kaže, jel znaš možda kada budeš osvojio Wimbledon, ko će sve biti u publici? Kaže, ko? Ja znaš da će možda doći iz kraljevske porodice? Video sam, kaže, jednom prilikom kraljicu. E, ti znaš kako se ona pozdravlja? Ne znam. Pozdravlja se ovako i ovako. Kaže, je znaš ti kako se prima pehar? Pa ne znam, djecu. E, sad ćemo. I onda, ako su, kaže, na terenu, ona uzme, nađe neke novine ili parče kartona, i napravi kao neki pehar i kaže, ovogodišnji pobednik Wimbledona je Novak Đoković. Onda on skoči na klupicu ili na neku stolicu. Ona mu uruči kao taj pehar i uči ga kako se drži govor, kako se pozdravlja kraljica. I ako se sećate, pre nekoliko godina kraljica je zaista došla na Wimbledon i trebalo su teniseri da je pozdrave i niko nije znao. Jedino je lukavi Federer bukvalno gurnuo Novaka ispred svih njih da prvi on pozdravi kraljicu i kasnije su svi oni imitirali taj način kako je Novak pozdravio kraljicu. Onda ga je odvodila u svoju kuću koja je bila prepuna pehara. I kaže, jednog dana on dođe, uhvati se ovako za jedan kredenac, bio je niži od tog kredenca, gde su bili poređani svi ti pehari i gleda zapanjeno i kaže jeci, jecu, pa koliko pehara ti imaš? Pa hoću li osvojiti ja i jedan pehar u životu? A jeca mu je rekla, Novače, ti ćeš morati da kupiš jednu ogromnu kuću, ne bi li svi ti pehari koje ti budeš osvojio stali. A on je pitao, jecu, a je li to istina što ti govoriš? Kaže, istina je, Noveče, jer ti si taj, tebi je dato, ti si predodređen za velike stvari. Tako da je to bila maltene redovna doza samopouzdanja koja
koje je ona njemu ubrizgavala. I naravno da je Novak bio plodno tlo za to. Ne možete svakome detetu pričati pa da on postane tako nešto. Ali kolika je bila velika bliskost njihova, govori to, znači kad sam emitovao tu epizodu, desilo se baš tako da posle svih tih pauza nešto nismo snimali, kad je bio Sveti Nikola pa tako dalje, odlagali i mi to emitujemo, tako se pogodilo u nedelju kada je Novak Đoković osvojio drugi put Australian Open. Tako da je to bilo dodatno, znači ono išlo pre podne, tačno sećam, u 9 ujutru je išao meč, a mi smo uveče u 8 emitovali. Jer je ona tu rekla da ga 4,5 godine nije videla. Ali da zna da je nije zaboravio i sigurno će se javiti. I zamislite, stvarno, djeca me jednog dana pozvala i kaže, javio mi se Novak, ispričali smo se i hoće da dođe sa Wimbledonskim peharom i to treba sve da snimi televizija CBS za najugledniju američku televiziju, emisiju svih vremena, 60 Minutes. Novak je jedini Srbin koji je ikada bio gost te emisije. Jeca je rekla, može, nema problema, ali tu mora da dođe još jedna kamera da to sve snimi. Kaže, koja kamera? Kaže, kamera emisije Agape. Pa kaže, mi nemamo nikakve obaveze. Kaže, pa ja nemam obaveze prema CBS-u. Nemam ni prema Agape, ali eto, ja hoću da ta kamera. Novak je pristao da dođe i kamera Agape i mi smo snimili taj čudesni susret koji je bio neverovatno emotivan, gde je bilo dosta suza, gde su se sećali najneverovatnijih stvari, a ja vam beležim nešto, nisam siguran da je to baš i rekla u emisiji, ali je meni ispričala. Novak je uzeo, pošto je jeca držala u ruci taj reket, i Novak kad je video taj reket, on je uzeo od jece i kaže, jeco, pa jel to taj? Kaže, to je taj Novač. Pa još ga čuvaš? Kaže, još ga čuvam. Pa ni grip nisi onaj, kaže, promenila. To je ona traka koja se menja tamo. Kaže, nisam. Koliko je Novak bio krasan u tom susretu, on se ponašao kao da je prvi put došao kod Jece i da je pita za savet. Ona ga je pitala, zašto su ti lopte toliko kratke? Ti i ja kad smo trenirali, rekli smo da moraju da budu oko linije, duboke lopte, tako držiš protivnika tamo. Jeste, kaže, u pravu si. Zašto ne izlaziš na mrežu? Kaže, jeco, ja se na mreži osjećam kao na minskom polju. A kaže, nije bilo tako, Novače. Ti ja smo forsirali servis volej igru. Kaže, u pravu si, jeco. I da ti kažem, budućnost tenisa će biti u povratku na servis volej igru. Kaže, jel tako, jeco, da znam da se spremam? Kaže, jeco, drugi put kad budem došao, onda uzimamo rekete, izlazimo na teren i sve ponovo. Prolazimo sve udarce ponovo. Jel dogovoreno? Dogovoreno. Kasnije su oni bili u kontaktu, čuli su se i evo, za kraj, dve kratke pričice. On je načuo da Jeci nešto nije dobro. A Jeca je od svih ljudi to krila. Ja sam to kasnije od njene sestre zapravo saznao. Ona je, kaže, iz dana u dan odlazila u bolnicu. Ja sam joj, kaže, jednog trenutka pitala, pa Jeco, pobogu, što ti ne ostaneš na jednom sistematskom pregledu, tamo nekoliko dana, da te ispitaju, pa zašto ovako se mučiš? Ona je odgovorila, pa mene je sramota da ih pita. I pozvao je Novak i kaže, to je bilo pred Roland Garros, on tada još nije osvojio Roland Garros. Kaže, Jeco, si dobro. Kaže, to kako sam ja, reći ću ti kad ti završiš ono što treba da uradiš. Ti znaš šta treba da uradiš. Kaže, znam da osvojim Roland Garros. E, onda ćeš, kaže, da dođeš pa ćemo da pričamo. Međutim, desilo se to da iz nekih drugih izvora sam saznao da su na kraju lekari sami njoj rekli, Jeco, ovo je ipak malo ozbiljnije, vi morate da ostanete ovde, moramo da vas zadržimo. Pa kaže, dobro. Ali s kim ste vi došli? Pa kaže, sama. Ali
spavačicu i ove vaše, ne znam, papuče i to. Pa kaže, nemam. Pa mi moramo da vam damo onda ovo što imamo mi ovde u bolnici. Pa kaže, nema problema. I oni joj daju neku spavačicu koju imaju, koja je istrošena, izlizana, iskrošena. One plastične papuče jeca navukla i otišla. Samo da je rekla Novaku, problem je tako, on bi organizovao, siguran sam, najbolju bolnicu na svetu, ali nije htela da ga izbaci iz koncentracije. Pošto je CBS sutradan radio intervju, pošto kada je video kakvoj se ženi radi, pitali su, možemo mi sutra dođemo da uradimo priču sa vama? Kako da ne? Jeca me pozvala da i tome prisustvujem. Čak me zamolila da budem sparing partner jednom malom Aleksi koji je veoma obećavao, koga je ona smatrala novim Novakom. To je zabeležila kamera CBS-a, onda smo otišli u kuću, gde su oni došli sa nekom svemirskom opremom. Pojavio se na kraju jedan gospodin novinar, koji je onako dosta hladno spremio neka pitanja i počeo da postavlja. Međutim, posle prvog odgovora, crte njegovog lica su počele da se krive i da postavlja pitanja, čekajte, sam ja to dobro čuo. Šta ste mu rekli kad je imao 5,5 godina da će sa 17 biti najbolji na svetu i prvih 5 tenisera? Je to moguće? Pa moguće, gospodine. Ona je tako divno sve to objašnjavala da bi oni završili intervju. Na CBS-u imaju standard da moraju da snime minut tišine koja se kasnije koristi u tom postprodukcijskom procesu. Dok je trajalo tih minut, one kažu u redu da pakujemo opremu, ona kaže izvinite, zaboravila sam nešto veoma važno da kaže. Jel možete ponovo da upalite? Kaže, kako da ne? I krenulo je snimanje i Jeca izgovara sledeću rečenicu. Kaže, posle svih godina koliko poznajem Novaka Đokovića i koliko sam radila sa njim kao teniski trener, ja sam sigurna samo u jednu stvar. Njegov dar ne dolazi od ovoga sveta. To je bio kraj tog intervjua. Ja nisam to uspeo da vidim na CBS-u, da li je to ikada emitovano, ali mislim da je Jeca bila duboko intuitivan čovek i da je upravo na samom tom kraju rekla jednu veliku istinu, da bukvalno je on nama došao kao jedan dar sa neba i da to što sada postiže te rezultate jeste fantastično, ali to što će tek da uradi za našu zemlju, da će to biti možda čak i veće i snažnije i više nego što je uspeo u profesionalnom sportu. Te godine Novak je otišao na Roland Garros i da li već posle prvog ili drugog kola do njega je stigla tužna vest da se Jeca upokojila. I on je napisao tako divno, potresno pismo. Ja sam bio na komemoraciji u Teniskom savezu Srbije i uzbudljivim glasom njegova majka Dijana je pročitala to pismo. Već u prvoj rečenici se vidi kolika je tu ljubav bila i koliko je Novak zapravo je literarno nadaren. Novak, parafraziram, Novak je rekao, Jeco, spremala si me za sve u životu. Da budem bolji čovek, da budem dobar teniser, ali za ovo me nisi spremala. Za ovakav kraj me, nažalost, nisi spremala. On je to doživeo kao veliku tugu, kao veliki životni gubitak, ali joj se naravno na veličanstven način odužio kada je osvojio jednu od titula na Wimbledonu. On se okrenuo ka nebu, pružio ruku, digao taj pehar i rekao, ovo posvećujemo je teniskoj majici, Jeleni Genčić.